I čao drugari! Danas snimamo jedan veoma zanimljiv video koji ste vi dosta tražili, a to je da tata meni kupuje sve što budem odabrala, ali zatvorenih očiju. A i također hoću da vam se zahvalim na prelepim komentarima koje ste pisali za Arinu i moju pesmu i jako mi je drago što vam se sviđa. A također hoću da vas pozovem da dođete na Balkan Tube Fest 28. i 29. septembra u Beogradu u Combank dvorani, da se slikamo, upoznamo, pevamo i zajedno družimo. A i pripremili smo jedno malo iznenađenje za vas. Također tražili ste majice i Aria Kids Channel majice i moja BFF majice bit će u prodaji na Balkan Tube Festu. Tako da vidimo se i možemo da krenemo sa ovim videom. I evo upravo smo stigli u jednu radnju, odabrali smo ovu radnju zato što ima baš veliki izbor i ima svašta nešto tu, tako da možemo da počnemo, ja ću da stavim povez, a tata će da me vodi. Ajde, krenimo. Ajde, gdje sad idemo? Pa evo, ovdje sa leve strane su ti plišane igračke. Tu možeš da izabereš šta ti se sviđa, pazi glavu. Pazi, neke ispadaju, pazi da ne padneš, ja ću da sklonimo. Ovo je kao nešto ti izbriši, šta? Pa ne znam. Dobro. Ti biraš, ja ti kupujem sve ono što uzmeš i što, ja, za što se ti odlučiš. Hoću ovo. To hoćeš, dobro. Okay. Ali ima još nešto tu da ti vidiš. Slobodno, pipa, imaš i dole isto, može da se stavije, da čučiš, da vidiš šta, kako. Bolje. Vidimo. Šta je ovo? Pa ne znam, znaš šta te asocirate, šta je, da što gleda šta je ima? Ne znam, da vidim nešto... Nešto, svojko više ne znači. Volit ćeš se polako, jer smo blizu kraja, tu je kraj više, nema šta mog dalje gdje. Možeš i da se vratiš po zadnji ako hoćeš. Može ovo. Ovo hoćeš. Da, i neću više pričati, dobro. Ajde. Šta ima ovdje? Evo, ako imaš i sa lijeve i sa desne strane. Ali, ajde, pogledaj. Prvo ću ovdje. Polako, gledaj šta ima. Pazi, nema nešto da oboriš. Šta je ovo? Nema nešto da oboriš. Neki krug, dobro. Polako. A je ovo. Jao, šuška. Lepo, mislim, onako lepo mi zvuči, tako da ću ovo da uzmem. Dobro, sigurna? Sigurna sam. Dobro. Ajmo dalje. Šta je ovo? Neću ovo. Dobro. Dalje. Šta? Kakav je oblik? Nešto je mekan, ovdje je iza tvrdo. Gledaj. Nemam predstavu šta ovo možda bude. Ovako nemoj da oboriš nešto samo. Mislim da su ovo markeri. Možda i jesu, možda i nisu, ne znam. Aha, dobro. Ajde. Onda ću da uzmem ovo. Dobro, idemo dalje još da vidimo šta je. Dobro. Ovdje mi se dela kao da su neki markeri, kao da je nešto za školu, tako da vidim što imam s ove druge strane. Ovako sam. Šta je ovo? Kao neko, neka sveska, neko blokče, šta je? Ne znam, kako osjećaj moraš da... Šta je ovo? Da provali šta je. Dobro. Ovako da ne padne nešto. Ovo mi ima neki čudan oblik. Uzet ću. Da, ovo ćeš uzeti. Dobro. Da. Evo, uzet ću ovo. I to? Da, i neću ništa više, ovdje idemo negdje drugdje me vodi. Sigurna sam, ajde. Dobro, ajde, vodim te ovamo na drugu poziciju, samo pravo idi. Dobro. Idi pravo. Ajde, ovdje možeš da pogledaš, da baciš pogled. Da baciš pogled, da kupuje zatvorni hoće. Kao da nešto šuška. Nemam pojma, to mogu da budu zanimljive stvari. Da, i ovo nemam predstav što ovo možda bude. Pa dobro, polako. Onako po osjećaju. Neću ovo dozimo. Čekaj, pašti, stani. Dobro. Onda dole. Imaš i gore, ispuži ruke, pa možeš i dole da se spustiš. Samo ovako ovdje da ne oboriš. Šta je ovo? To bi ti bilo idealno. Pa ako kažeš, onda ću da gledam. Sigurno si da hoćeš? Sigurno sam. Dobro. Ajde, evo ga. Ajde, dalje, polako, samo. Krapovo je ovdje.
Nekada, tu nema ništa zanimljivo za tebe. Dobro. Ali hoću da te polako, hoću da te odvedem na neko drugo mjesto. Možeš i tu da čekaš da na sve strane šta ima. Šta je ovo? Lako, samo malo, nego nešto sad da oboriš posle trenera da plaćam još to. Šta je ovo? Ne znam, na što ti liči, otkud ja znam. Možda je zanimljivo, možda i nije, nemam pojma. Ja hoću da uzmem ovo, liči mi kao na elektrozvezde, neke krake ima. Sigurno da hoćeš? Da. Dobro, evo stavit ćemo u korp, idemo dalje. Ajde sad mi vodi negde. Stani. Gledaj tu šta ima za tebe. Evo, drvo neće, šta? Da, ne znam, gledaj, pipka i vidi šta ti se sviđa. Šta je ovo? Slobodno, slobodno istražuj, možeš i dole da se spustiš. Šta? Gde si mi dao ti? Pa dojao sam te tu gde su fenomenalne igračke. Sad ti vidi, ako ti se neka igračka svidi, uzmi slobodno. Da si? Evo ga, tu sam. Šta radiš? Ej! Slušaj, tebe malo, a? Uzimaš ovo? Uzimam. Lažiš? Svarno? Dobro, ajde dalje. Polako. Polako, da se ne isečeš. Možeš da se isečeš. Pa nemoj ono tu. Polako. Polako, ima tukljive stvari. Dobro, a ovde? A tu ima nešto zanimljivo. Šta li ovde? Pa nešto sa nekim porukama, bilo bi zanimljivo da vidim šta ćeš izabrati. I kome će to biti posvećeno? Šta je ovo? Ne znam. Ko će ovo? Sigurno. A jesu ovde te porukice? Pa, od prilike, opipaj oblik pa vidi šta bi, na šta te asocira to. Svaki ima neku posetu. Dobro. Šta je ovde? Aha, isto srce. Da. Dobro, gore. Aha, ovo kao neka... Manja srca. Pa da. Dobro, dozmo ono manje, malo manje srce da te ne bih potrošila baš toliko. Pa dobro, ajde, možeš da izabereš slobodno. Evo. Šta? Može ovo? Ajde, da vidim. Šta može? Dobro, može. Čekaj. Dobro. Češ još nešto tu? Ne. Sigurno? Ajmo dalje. Ajde, vodim te pa. Dobro, sam te ovdje na jedno stvarno lepo i zanimljivo mjesto. Dobro, što ste ovdje? Ja znam, polako, samo molim te, to je baš pipljivo, ne bih volio da oboriš ništa. Šta je ovo? Ne znam, opipak pa vidim, znači to znam da mama voli, verovatno i ti isto. Aha, kao, ali ovo prsenje? Pa, jeste. Dobro, ne znam. Sada ti tu možeš da pipkaš polako, da vidiš, znači tu je u suštini sve ono što bi ti se svidelo, da. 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 Dobro. Ovo je veliko. Ja ću ti pomoći ako ne možeš. Dobro. Čekaj, ja ću. Bilo je otvoreno. Ovo drugo. Pa polako sad. Tu ima svega i svačega. I zanimljivo je. Šta je sad ovo? Pa. Dobro, ne znam. Isto neko prstinje, ali... Polako sam. Ja ću da zatvorim, ali ti možeš paziti. A šta je gore? Gore su ti, evo, pipaj slobodno, ispuži ruku. Evo, tako. I sad pipaj tu, znači, prilike naštiti šta te asocira, pa sad možeš... Vratno su neke štmiđuše, ne znam. Pa. Dobro, ovde neću ništa da uzimam. Sigurno? Sigurno. Dobro. Ajde. Ajde, vodi kralo onda. I šta je sad ovde? Ne znam, pipka imaš levo, desno, prilike, pa vidiš da je tako. Šta je ovo? Pa ne znam. Ja ne mogu, ja bi ti pravno pomogao, ali ne želim, na tebi je da izabereš nešto ako. Ovo kao neka šala, šta je, ne znam. Dobro. Onda, šta je ovo? Ovo nešto piše briši. Pa ne znam, možda. Dobro. Možda i nije. Uzet ću ovo. Popaćeš sigurno? Da. Ajde, dobro. Šta ima tu još? Tu ima svega i svačega, znači imaš još i dole, možeš da ideš dalje, da ne budeš na mjestu. Aha,
Aha, kao neke šnalice. Da, šnalice. Uzet ću i njih. Dobro. I mislim da neću ništa više. Sigurno, pa imaš još dole prostora, znači možeš da vidiš. Aha, možeš da imamo konce. Šta je dole? Pa ne znam. Pa vjerovatno je nešto zanimljivo. Šta? Ne znam šta je ovo. Da. A gore? Ove gumičice, no, one mi ne trebaju, tako da idemo negdje drugdje i da je zanimljivije. Imaš i sa druge strane, možeš i drugu stranu, da. Pogledaj tu šta ima. Šta je ovo? Pa, ajde, reci mi šta može ovo. Aha, ovo je raj. Ajde, vidiš. Evo, može on. Hoćeš njega, sigurno? Da, hoću njega, zato što osjećam da je piće briši. Ti zabereš nešto, već smo sad vremena u radnji, znaš. Da, znam, ja jedno čekam da stignem u kući, ne mogu više da držim ovaj povez na očima. Ovdje su neki necessary, jel da? Da vidimo ovdje šta ima. Dobro. Možda tu nešto i zabereš. No, uzet ću ovaj i mislim da bi bilo to. Jedno čekam da stignem u kući i da vidim šta sam sve uzela. Da, to ćeš da vidiš. Kad stigneš tu. Ajde, idemo. Lako samo sa mnom. Lako. I evo, stigli smo kući, ja sam jako nestrpljiva, jedno čekam da vidim šta sam sve to odabrala. Ja sam stavio sve u kesu. Mogu da vidim. Sad ću da ti dao. Hvala. Ali jedno po jedno. Ja, neseser, plave boje, baš je lep, sviđa mi se. Koristit će ti sigurno. Da. Ne vidimo dalje. Ovo jastuk, piši, briši, ljubičaste boje, lep i onako slaže mi se uz krevet. Da, baš je slatko. Onda dalje. Ova zvezda. Da, ona može da svetli. Lepo je lampa. Slatko je kao lampa, onako baš je lepo. Da. I to mi se sviđa. Dobro. Da vidimo dalje. Flamingo. Slatko, evo sam birala, mogla sam da pretpostavim da je flamingo kad sam opipavala, ali i to je baš lepo. Da. Da vidimo dalje. Da mogu i ni da poklonim. Odabrala sam i ovaj rajf. Piši, briši, isto njega mogu Jari da dam. Da vidimo kako mi stoji. Da vidim. Dobro, zanimljivo. Divna sam. Dobro, može da stavim. Evo dalje. A, ovo je mini, kako je lepa samo, baš mi se sviđa ovo, ovaj privezak, baš je sladak. Možeš na ranac da ga kačeš? Vidimo, da, mogu baš na ranac da ga okačem, a da vidimo dalje. Ovo je kao blokče, da. Lepo je, ok, sviđa mi se. A dalje... Eto, dosta si ti tu stvari uzela. Da. A ovo... Ovo su brkovi. Da, kad piješ sad imaš brkove. To je kao trska. Da vidimo kako se sad ovo namješta. Ti probaj da namestiš pa mi daj. Onda, oklagija. Koju sam odabrala također. Dobro, dobro. Idemo dalje. Odabrala sam kao ove stikere, šta su. Ok. Da vidim dalje. Evo ovako. Sad piješ i ono kao znaš brkove. Da vidimo dalje. Onda ova mašnica, piši i briši je, jako je slatka i nju mogu da dam isto i njim. Da vidimo dalje. Marker, ok, sviđa mi se što je baš u ljubičastoj boji, sasvim slučajno sam odabrala tu boju. Ok, da vidimo dalje. Pa ovdje ima dosta poklona. Pa vidiš. Ja, ove male mašnice, baš su slatke. Baš slatke, ajmo dalje. I srce na kojem piše najboljoj učiteljici. I ovim putem šaljem jedan veliki pozdrav i poljubac za moju učiteljicu. I evo baš ne mogu da dam ovo srce. I ostalo je... I ostale su samo još ove gumice. Su gumice, da? Da, gumice kao smiley i to je okej. Okay. Sviđa mi se. I to je to. Sviđa mi se šta sam odabrala zatvorenih očiju, a nadam se da i tebi je bilo zanimljivo kad sam birala. Baš zanimljivo. Tako da, drugari, ako vam se sviđa ovaj video i ako vam je bilo zanimljivo, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu. I dođite na Balkan Tube Fest, a mi se uskoro vidimo. Ćao!